Ja sam sinoć kontaktirao i pozvao ljude u Briselu i rekao sam im, ako su ovo stavovi Albanaca, da ne gubimo vreme, da ne dolazimo. Oni su rekli, molimo te da dođeš, da razgovaramo. Rekao sam, meni nije problem, uvijek mogu da razgovaram, ali ako mislite da postoji ta batina kojom ćete da me naterate, da slušam i služim Tačijevim, Hotijevim i Hođajevim izjavama i glupostima koje izgovaraju, da će to tako da bude, nemojte da me zovete uopšte. Niti sam fasciniran njihovim ingenioznim idejama, niti se plašim bilo koga na zapadu i bilo kakvih pritisaka. Pogrešno ste čoveka našli za pritiske i bolje da ne gubimo vreme. A ako ste spremni da razgovarate o kompromisima, ja sam uvijek spreman da razgovaram. I kao što vidite, mi, kako se to popularno i žargonski kaže, ništa ne zakucavamo, spremni smo da razgovaramo, ali ako vi na takav način mislite da možete govoriti sa Srbijom, otići ćemo tamo, reći ćemo im hvala ljudi, sve najbolje vam želimo, vi iz Evrope postarajte se da oni ispune briselski sporazum, pa kad ispune briselski sporazum, da nastavimo dalje razgovor. Što se tiče činjenice da sam diktator, autokrata, šef autoritarnog ovakvog i onakvog režima, pa šta očekujete od zemlje u kojoj javni servis 3 mjeseca je govorio o protestima protiv diktature. Ispostavilo se da su protesti za fotelju Saše Jankovića. A u tim protestima protiv diktature nikada se nijedan policajac nije pojavio da ih zaustavi, da ih pita ni gde ćete ni šta ćete. Mogli su opet da se vrate svom starom sportu, krađi fotelja, slika i svemu drugom. Dakle, jedino su ono Slonovaču pokravlja. Slonovače nema ni traga ni glasa. Slonovaču su opljačkali u Skupštini i nigde nismo našli u međuvremenu. Kompletno Slonovaču su uzeli iz kabineta princa Pavla i tome nema ni traga ni glasa. Ove fotelje jednu po jednu pronalazimo kako ko kriminalca negde hapsimo. Slike ćemo još poneku da nađemo sasvim sigurno. Ali, dakle, kad vas optužuje javni servis da ste diktator, u zemlji u kojoj ste vi diktator, u zemlji u kojoj su sve sudije postavljene od strane prethodnih vlasti, svi tužioci postavljeni od strane prethodnih vlasti, u koje vas ubeđuju da su krivi bubrezi moga brata što su napali nečije pendreke, a podsjetit ću vas da su prvo pričali kako nije davao ličnu kartu, pa se sprdali sa svim tim, pa sud utvrdio da je dao ličnu kartu i da su svi dali, pokazali svoje dokumente i tako dalje. Ali tako vam to ide u diktatorskim zemljama. Bolje je, ako hoćete, da sam ja ili neko od moje porodice oštećen nego bilo koji drugi građanin. Nego bilo koji drugi građanin. Da li mi je to lako da objasnim svom bratu? Da li mi je lako da objasnim svom starijem sinu Danilu to što vode kampanju protiv njega posljednjih dana? Pa nije. I da sad ja njemu moram da pričam zašto su albanski mediji preuzeli ono što Đorđe Vukadinović Vlah. Nekad je Vlah, nekad je Srbi, nekad je Albanac. On možda bude što hoće, samo da ima keš, da se nešto sliva u njegove džepove. Dakle, nekad može Šaper, nekad može Đilas, nekad može Koštunica, može kogod hoće. Dakle, da mu ja sad objašnjavam što su ga napali, što je išao da navija za Srbiju i što je vikao ja te volim Srbiju. I što kaže, na 3 mjesta od njega je bio neki koji mu se ne sviđa navijač Partizana, uzred moj sin je ni navijač Partizana. Ali da se ne bih pravdao, pošto mi juče sin poslao poruku, rekao je, a ja da, evo, budem sasvim iskren, nisam neko ko je očigledno ni najbolji brat, i ono što je još mnogo teže, sasvim sigurno nisam neko ko je najbolji otac. Jer ne provodim uvijek dovoljno vremena sa svojom decom, ali ovim bitangama, i albanskim i srpskim, neću da dozvolim da mi porodicu napadaju iz čista mira, jer moj sin nikome ništa nije ukrao, za razliku od onih koje oni predstavljaju i čije porodice imaju po 100 miliona evra bogatstva. Jedna porodica njihova ima 100 miliona evra bogatstva. Ta lopovska koja bi da menja vlasti u Srbiji, da krade fotelje po Skupštini. Nije ništa ukrao, nije ništa nažao nikome učinio. Ništa. Kriv je što je platio svoju kartu u ekonomskoj klasi i otišao ekonomskoj klasi. Za razliku od ovih lopuža koje idu uvijek biznis klasom, po 5000 evra su im karte do Njujorka i nazad. A ja ne idem u Ameriku često da ne bih plaćao tako skupu kartu kao predsjednik Republike. Pa se iživljavaju na detetu. Slobodno, nemojte tražiti njegove slike, tražite moje. Imam mojih mnogo gorih slika, daću vam ja. Napadajte mene, hoćete moju glavu. Nemojte decu. Šta čekate da Milica postane punoletna?
16 godina ima, pa ćete drvlje i kamenje po njoj. Evo i Vukan je nedavno napunio godinu dana, pa udrite sad i po njemu, pošto ne znate više šta ćete. Ne znate šta ćete jer sam vam oduzeo mogućnost da kradete i da pljačkate zemlju. Jer dovodim fabrike u zemlju. Jer radim 6 puta više nego što ste vi radili. Da vam pokažem službene beleške da vidite koliko su neki moji prethodnici radili. Neki. 2 sata do 2,5 sata dnevno. A to vam smeta. Hoćete da imate lopužu koja će da ima 100 miliona u svom džepu. Za predsednika. Ili vam smeta to što neću da budem isti kao oni. Ili vam smeta to što ću da se borim za narod i to što meni ne možete da pretite ni u Briselu, niti bilo gde drugo. Pa mislili su da će da me slome pred Brisel i svim tim lažima, svim tim izmišljotinama, ovim glupostima oko Bele crkve, ovim strašnim stvarima oko trovanja vode, blokiranjem autoputeva. Pa nećete da me slomite, samo ste me ojačali. Samo ste me ojačali. Da i onim u Briselu i onim u Prištini i svakome na svetu kažem istinu lice. A ti bednici koji misle da nečiju decu treba da napadaju da bi pokazali kako su mnogo jaki, mnogo pametni, mnogo fini i mnogo uspešni, pa će tako da pobede. Ti što prete svaki dan, jao je Rumuni juče upali u parlament, ajmo mi opet da krademo fotelje. Sve možete, ali više da kradete fotelje, slike, ne možete, a Slonovaču ste već pokrali. Tako da na to ne računajte. Više da vam se dozvoli da nešto kradete, neće moći.